Prvi Srbin koji ima medalju sa Arnoldovog kupa. Pobornost nacije. Žao. Želim to da ispravim svih srca. Želim da dam sebe u to. I šta je danas zdravo? Ovo je sport lepote, ovo je umetnost. Umetnost pravilna tela. Ovo nije samo tek. Uvek sam u životu jurio kvalitet, nikad kvantitet. Dok ne budem prvi na svetu, neću stati, a ja ću biti. Prvo trening, i samo treniraj. Nije sve u treningu. Ne. Ishrana, bar u ovom sportu i u većini drugih. Ishrana 1, trening 2, odmor, ključ, oporavak, regeneracija 3, 4, suplementacija. Obavezno, u svim sportovima. Osnova treninga s tegom i sporta, upamtite, je bodybuilding i trčanje. Svakog sporta. Arnold Schwarzenegger je tamo. Ovo sve ostalo izmišljotine. Oni koji izađu, da vide desu, da probaju, ne vidim njihov smisla izlaženja na binima takmičenja. Sve što možeš, jer će svi oni uzeti sve da pobede. Nema povratka. To je kolo. A moj cilj i moja životna misija je da sve ljude nateram da ne pogreše na putu, da ne obrukaju sebe, svoje porodice, da budu srećni, da se bave sportom, zdravi i da rade nešto što